Dan užasta i strave. 3. maja ove godine u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru ubijeno je 9 učenika i pripadnik obezbeđenja. Počinitelj ovog masovnog zločina je maloletnik, dečak, dete, učenik, sin, drugar ubijene dece. Uvežbani pucač koji se, kako sam kaže, dugo mučio da dođe do oružja. Dečak ubica je ispitivan gotovo 4 sata putem videolinka između psihijatrijske ustanove u kojoj se nalazi i Višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Svedočio je u postupku koji se vodi protiv njegovog oca VK. U nastavku razgovaramo u studiju sa Jovanom Vukovićem, bivšim vojnikom koji je promenio svoj identitet da bi sačuvao uspomenu na ratnog druga koji je poginuo u Vukovaru. Jovan je 9 puta tokom građanskog rata bio ranjen. Jedan metak ga je pogodio u glavu. U ratu je proveo 4 godine da bi 98. otišao na Kosovo. Vi gledate Crnu hroniku. Ja sam Jelena Pejović. 13-godišnji dečak ubica koji je u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu ubio 9 vršnjaka i radnika obezbeđenja i teško povredio još 4 dece i nastavnicu istorije, nije se pokajao niti zaplakao za drugarima. A za majku je imao samo jedno pitanje. Da li je srećna? Kako Kurir ekskluzivno saznaje, tokom saslušanja učenika koji je počinio jezivi masakr, roditelji nastradale dece skupili su hrabrost i postavili nekoliko pitanja dečaku ubici, koji je putem videolinka saslušan iz prostorija psihijatrijske klinike. 13-godišnji dečak KK koji je 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 9 svojih vršnjaka i radnika obezbeđenja sam je odlučio da svedoči u istrazi koju Više javno tužilaštvo u Beogradu vodi protiv njegovog oca zbog sumnje da oružje kojim je njegov sin počinio zločin nije čuvao na bezbedan i propisan način, kao i zbog sumnje da je dete koje samo ima 13 godina vodio u streljanu i učio ga da puca. Oružje nije držano na apsolutno bezbedan način i to znamo svi mi koji smo učesnici u tom postupku. Nije ni tačno da je dečaku ubici prvi omogućio da ima kontakt sa oružjem i da puca neko ko nije njegov otac. Naprotiv, upravo suprotno toj izjavi, upravo na moja pitanja dečak je odgovorio i koga je odveo u streljanu i s kim je prvo pucao i koga je učio da puni oružje i tako dalje, ko se posle priključio i tako dalje i tako dalje. Tako da, i mislim, ne vidim prvo čemu to. Nakon pitanja da li se kaje za ono što je učinio, dečak je smireno i prema rečima izvora hladno odgovarao. Mi smo svi očekivali iskreno kajanje. Istina, izgovorene su neke reči koje bi možda mogle to da znače, da su izgovorene sa emocijom koja to pokazuje. Jel? Međutim, ta hladnoća je najjači uticaj, najjači hladnoća kojom je to dete govorilo je najjači utisak svih nas. Generalno, čovjek koji se kaje, on je potrešen, obično plače, jako mu je teško, a onaj ko prosto ne osjeća krivicu, on i može da govori tako tim ravnim tonom. Tako da treba više da verujemo načinu na koji neko iskazuje kajanje i krivicu. Kad neko učini tako neki zločin tih razmera, ne možete da očekujete sad da je on toliko sad sposoban da se na jedan način prilagođava situacijama i da sad treba da... Šta bi se desilo, ajde da ne idemo s te strane, šta bi se desilo da je on juče pokazao kajanje? Kako bi izgledalo to kajanje? Kako Kurir saznaje, prisutne je iznenadio njegov hladan susret sa majkom koja ga je zagrlila, a inače upravo je majka kao dečakov staratelj potpisala 3. maja saglasnost da on bude smešten baš u toj ustanovi. Pa to govori o tome kakav on generalno ima odnos sa svojom majkom. Možda je pre ovoga i bilo neke glume ili nečega, očigledno oni nisu bliski. Očigledno oni nisu u dobrim odnosima i ako znamo od ranije da je on rekao da baš je želeo, to je bilo neposredno saslušanje posle masakra, on je rekao da je baš, gledajući one dokumentarne filmove, uživao kako majke ubijenih jel, u tim slučajevima, pate, a posebno da mu je bilo drago kad je video kako pati majka dečaka koji je izvršio ta ubistva. Tako da, očigledno nije u dobrim odnosima sa majkom.
nema povezanosti, nema topline, nema ničega, što je negde porazno. Kako se sumnja, dečak je za zločin bio inspirisan filmom koji je gledao neposredno pre izvršenja masakra. Vodio ga je neki film. Mogla je da ga vodi knjiga, mogla je da ga vodi upravo neko ko je već to počinio zapravo. On je kroz to što je gledao, čitao ili šta već, video jednog počinioca takvog krivičnog dela i jednostavno mu je on postao u nekom momentu uzor. Narodna skupština Republike Srbije primila je 21. jula molbu porodica nastradalih u tragediji koja se dogodila u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i obustavit će dalje postupanje i rad anketnog odbora, koji je formiran da bi se bavio utvrđivanjem činjenica i okolnosti koje su dovele do masovnog ubistva u toj školi. Kolega Goran Petronijević je izneo zajednički stav da smo mi apsolutno protiv bilo kakvog spoljašnjeg delovanja, bilo kakvih spoljašnjih laičkih uticaja na ovaj postupak, pa tako i protiv anketnog odbora u ovom trenutku, jer nije dobro da dokazi iz postupka idu pred bilo koje skupštinsko telo, pred bilo šta što nije tužilaštvo i sud, bilo koji drugi organ ili organizaciju, a iz prostog razloga što bi to moglo da naruši kvalitet istrage koje se vodi i kvalitet pribavljanja samih tih dokaza. Ja sam uverena da će vrlo stručni ljudi, pošto je stvarno ovo je stvarno delikatan slučaj, biti uključeni. Tokom ispitivanja dečak pored kog je sedela majka kao i zakonski zastupnik Irena Borović, kako Kurir saznaje, odgovarao je i na pitanja koje su se ticala odnosa u porodici, njegovog odnosa prema vršnjacima, ali i inspiraciji za zločin. Empatije prema rečima izvora nije bilo ni na vidiku. Mi moramo da obratimo pažnju da na to, na staru činjenicu, da se ubica ne rađa. Dakle, neke osobine koje on svakako imao, a onoliko koliko ja znam, nedovoljno, dakle, bio je iritabilan dosta, hteo je da bude glavni u odeljenju, dakle, bio je vrlo ambiciozan, izgleda da je imao nisku tu frustracionu toleranciju. Ovde možemo reći da dete nije naučeno empatiji, nije razvilo uopšte tu veštinu. I ja bih ovde rekla kao sistemski porodični psihoterapeut da je u pitanju patologija porodice, odnosno disfunkcionalna porodica. Šta možemo očekivati u nastavku postupka? Najpre očekujemo da se okončaju veštačenja koja su naređena od strane tužilaštva i suda i da onda na osnovu tih rezultata odlučimo šta ćemo dalje. Takođe, čekamo i da se ispitaju i neki svedoci. Dodatna enigma je šta će biti sa dečakom koji ne može da bude zakonski i krivično gonjen, s obzirom da u Srbiji ne postoji adekvatna institucija za maloletne počinioce teških krivičnih dela. Ja sam sigurna da, bez obzira što nemamo instituciju, mi bismo takvu instituciju mogli da napravimo ili bi mogli da napravimo nekakav ogranak, recimo u ustanovi Laza Lazarević. Ona do sad nije imala takve slučajeve sa tako mladim ljudima, ali recimo da bi tamo mogao da se napravi jedan ogranak gde će prosto oni biti pod, kako da kažem, i vaspitnim uticajem i da se ipak sa njima radi. Ja i dalje stojim iza toga da dečak treba da ide u neku drugu zemlju i da naša zemlja treba da jednu zamolnicu da pošalje onim zemljama koje imaju institucije za maloletnike koji su počinili takva krivična dela i sigurna sam da bi oni izašli u susret i da on to 25. godine provede tamo, a da onda razmišljamo šta i kako dali i šta možemo dalje. Mi smo svi bukvalno i oštećeni i brani i punomoćnici prestravljeni zbog eventualne mogućnosti da se sa njim sretnemo na ulici. Ubistva i tragedije u saobraćaju, porodično i institucionalno nasilje, samo su deo slagalice strave. Ovo su događaji koji su obeležili nedelju za nama.
12-godišnji dečak poginuo je u petak 21. jula u novosadskom naselju Klisa nakon strahovite oluje koja je pogodila vojvođansku prestonicu. Kako se sumnja, dečak je otišao kod drugara da se igra i tamo je ostao tokom oluje. Verovatno je hteo usput da vidi kako je njegova tetka prošla u oluji, potom je prišao zgradi preko male travnate površine i pokucao joj na prozor koji se nalazi u prizemlju zgrade i odjednom se čuo vrisak, kaže dečakova majka za Kurir. Kako kažu očevici, dečak je odjednom počeo da se trese, što su videle i komšije i odmah pritrčale da mu pomognu. Dečak je dotakao strujno sanduče koje je bilo pod naponom. Kako su objasnili u porodici nesrećnog dečaka, on se prilazići tetkinom prozoru rukom naslonio na strujno sanduče na zgradi koje je bilo pod naponom, a kako kažu, ne bi smelo da bude. U ponedeljak 17. jula popodne u izletničkoj šumi Zabran u Obrenovcu dogodila se nesreća u kojoj je stradao 69-godišnji muškarac. Kako Kurir saznaje, čovek je sedao sa prijateljima i igrao karte, kada je na njega palo drvo i udarilo ga u predelu glave. Na lice mesta odmah je izašla ekipa hitne službe koja je konstatovala smrt. A tri dana kasnije, 58-godišnji S.J. iz sela Đakus kod Žitorađe naneo je sebi prostrelnu ranu u predelu slepočnice, a lekari pokušavaju da ga spasu. Trenutno se nalazi u Niškom kliničkom centru zbog povreda opasnih po život. Kako Kurir saznaje, on je u dvorištu svoje porodične kuće pištoljem koji je u njegovom vlasništvu upucao sebi u glavu. Nakon nekog vremena pronašla ga je supruga, te je pozvala hitnu službu Doma zdravlja u Žitorađi, koja mu je ukazala pomoć i hitno je prebačen u Prokupa bolnicu. Odatle je hitno prevezen u urgentno klinički centar Niš, a kako se sumnja, on je bio onkološki pacijent, a njegovo stanje neizvesno. Policija u Smederevu u ponedeljak 17. jula uhapsila je 39-godišnjeg D.A. iz okoline Smedereva zbog sumnje da je izvršio krivično delo razbojništvo. D.A. se sumnjiči da je u nedelju 16. jula nakon vožnje pretukao 62-godišnjeg taksistu iz Požarevca, uzeo mu mobilni telefon i pobegao. Taksista je zbrinut u opštoj bolnici Sveti Luka u Smederevu, gde mu je ukazana medicinska pomoć. Policijski službenici su osumnjičenog brzo identifikovali i uhapsili. U toku je potraga za muškarcem BP iz mesta u okolini Krupnja, koji je u četvrtak 20. jula u ranim jutarnjim satima napao i brutalno pretukao mladog lekara, specijalizanta na odeljenju ortopedije u Lozničkoj opštoj bolnici. Kako Kurir saznaje, slučaj je prijavljen nadležnima, a muškarac se tereti za krivično delo ugrožavanje bezbednosti. Takođe, nadležnima je poznat identitet napadača, koji nije sa teritorije grada Loznice i u toku je potraga za njim. I beogradska policija ove nedelje imala je pune ruke posla. U četvrtak 20. jula uhapsila je 78-godišnjeg muškarca VB zbog sumnje da je u više navrata na Zvezdari dodirivao 13-godišnju devojčicu po intimnim delovima tela. Kako Kurir saznaje, osumnjičeni je uhapšen nakon toga što ga je na ulici presreo otac devojčice kojem se žrtva požalila da je na ulici zaustavlja stari čovek i dodiruje. Srećom, osumnjičeni nije povredio ni devojčicu, a ni njenog oca. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. U Drugom osnovnom sudu u Beogradu u četvrtak 20. jula počelo je suđenje Damljanu H, koji se sumnjiči da je mučki pretukao svoju ženu Saru H, inače sestru poznate tiktokerke Uki Ku, a zastupnik oštećene devojke kaže da je strah i dalje prisutan kod nje i njene porodice. Damljan H se tereti za krivično delo nasilje u porodici, a Sara se odmah nakon napada pridružila krivičnom gonjenju supruga i ostala pri navodima iz krivične prijave da je suprug brutalno pretukao u stanu u kom su živeli u Rakovici. Ona, nažalost, i dalje osjeća posledice ovoga. To je pre svega se ogleda u nekom vidu straha da napusti kuću, dom, dete, i to je nešto što ne može tek tako da prođe preko noći. Ja, nažalost, ne mogu više toga da pričam o samom predmetu, jer dok se ovaj postupak ne završi, važi prezumcija nevinosti, dok se ne dokaže neka eventualna krivica, ne možemo ni da govorimo o njemu kao počiniocu krivičnog dela. Ali definitivno strah postoji i taj strah je nešto što tek s vremenom može da se izleči i da na neki način nastavi da funkcioniše normalno. Na početku suđenja tužiteljka je
tražila da se otac, sestra i zet osumnjičenog Gorana Papića udalje iz sudnice zbog toga što u ovom trenutku nije poznato da li će oni u budućnosti biti neophodni kao svedoci u ovom procesu. Na to je odreagovala sudija koja je rodbinu osumnjičenog Papića upitala da li su upoznati sa krivičnim delima koje mu se stavljaju na teret. Oni su odgovorili da nisu upoznati, ali ih je uprkos tome sudija ipak zamolila da napuste sudnicu. U nastavku glavnog pretresa advokati odbrane su se fokusirali na osporavanje dokaza koje je iznosilo tužilaštvo. Zatim su advokati odbrane tražili da se novi dokazi uvrste u optužnicu. Tražili su da određeni svedoci dođu u sudnicu kako bi dali drugačiji ugao gledanja na čitav ovaj proces. Na to je odreagovala tužiteljka koja je tražila da se tužilaštvu da određeni rok da se izjasni o novim dokazima i predlozima koje je iznela odbrana, a sudija je zbog toga glavni pretres odložila za 19. oktobar u 10 časova. U ponedeljak 17. jula carinici na beogradskom aerodromu Nikola Tesla u prtljagu jednog putnika našli su nov dijamantski prsten, čija je vrednost procenjena na 8.500 evra. Prekršaj je otkriven kada je u zelenom kontrolnom prolazu za one koji nemaju ništa za prijavljivanje radi kontrole zaustavljen stranac koji je doputovao iz Njujorka. A u petak 21. jula pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kragujevcu uhapsili su 28-godišnjeg SM iz Kragujevca zbog sumnje da je izvršio krivično delo razbojništvo. Sumnja se da je on u noći između 19. i 20. jula nakon ponoći uz pretnju nožem od radnika jedne benzinske pumpe u Kragujevcu oteo novac od pazara. Policija je pronašla nož koji je, kako se sumnja, koristio prilikom razbojništva. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati. I on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Kragujevcu. Dan ranije, u četvrtak 20. jula, crnogorski državljanin, 36-godišnji MJ, uhapšen je na Novom Beogradu, a u njegovom automobilu nađeno je čak 60 kg marihuane. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Beogradu njemu je određeno zadržavanje, a kasnije bi trebalo da iznese odbranu. Kako Kurir saznaje, u četvrtak 20. jula dogodila se velika akcija policije na kružnom toku u doktora Ivana Ribara. Osumnjičeni se nije opirao hapšenju, ali nije ni želeo da kaže gde je vozio drogu niti koju je nabavio. Kako se sumnja, crnogorski državljanin bio je izvesno vreme na radaru policije. Marihuana mu je oduzeta, a tokom istrage utvrdit će se i njeno poreklo. Vozač traktora Milisav Bogdanović poginuo je u utorak 18. jula kod Požege, dok je jedna ženska osoba povređena. Kako Kurir saznaje, oko 18 časova i 15 minuta u selu Tražinovići kod Požege na lokalnom putu traktor kojim je Bogdanović upravljao sletao je sa puta i prevrnuo se u livadu. Od zadobijenih povreda Milisav je preminuo na licu mesta dok je putnica Lubinić Zorica zadobila povrede. Još jedna ženska osoba, BD, poginula je u sredu 19. jula u udesu koji se dogodio u ulici Crvene armije 66 u Zaječaru. O nesreći je obavešteno nadležno tužilaštvo koje je naredilo obdukciju, a daljom istragom biće utvrđen uzrok nesreće. Dan kasnije kazna od 30 dana zatvora izrečena je 57-godišnjem muškarcu iz Subotice koji je pijan vozio bicikl. Naime, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Somboru isključili su ga iz saobraćaja, nakon čega je utvrđeno da je imao čak 4,6 promila alkohola u krvi. Biciklista je zadržan u službenim prostorijama policije i protiv njega je podneta odgovarajuća prekršajna prijava. Na deonici puta od Čačka do Požege dual radarima je tokom pojačane kontrole saobraćaja u noći između 18. i 19. jula evidentirano 158 prekršaja. Najmoderniji uređaj za merenje brzine u regionu omogućavaju detekciju prekoračenja brzine kretanja u 5 saobraćajnih traka istovremeno. Inače, brzine kretanja kontrolišu se bez zaustavljanja vozila, a vlasnici vozila u najkraćem roku dobijaju poziv da se jave u policijsku stanicu radi davanja podataka o identitetu vozača. Do sada je ovim uređajima dokumentovano preko 10.000 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja i bit će nastavljeno da se koriste posebno tokom letnje turističke sezone. Apelujemo na sve vozače da poštuju ograničenje brzine kretanja jer je prekoračenje dozvoljene brzine kretanja najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda na našim putevima. Samo dan kasnije, u četvrtak 20. jula, policija u Nišu uhapsila je 31-godišnjeg DV iz ovog grada zbog sumnje da je izvršio krivično delo
protiv bezbednosti javnog saobraćaja. On se sumnjiči da, upravljajući Audijem na pešačkom prelazu u Knjaževačkoj ulici u Nišu, udario 41-godišnjeg pešaka. Pešak je prevezen u Kliničko-univerzitetski centar Niš, gde je od zadobijenih povreda preminuo. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužiocu u Nišu. Istog dana u beogradskoj opštini Rakovica nastradala je 81-godišnja žena koju je na pešačkom prelazu u bulevaru Patrijarha Dimitrija pregazio kamion. Žrtva je nastradala na licu mesta, a vozaču kamiona određeno je zadržavanje do 48 sati. Vesti iz Crne hronike stižu iz regiona. Državljanin Srbije poginuo je u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u četvrtak 20. jula na putu Danilo Vrgat Nikšić u mestu Kujava. Pored muškarca u nesreći je poginula i državljanka Slovenije, a povređeno je 6 osoba. Kako su naveli iz uprave policije Crne Gore, u udesu koji se desio u četvrtak popodne učestvovali su teretno i putničko vozilo. Saobraćaj na toj deonici je bio zatvoren, a vozači su se usmeravali preko glave Zete. Bio je uspešan sportista, svojevremeno vicešampion Jugoslavije u karateu u teškoj kategoriji. Između ostalog, dobra kondicija mu je pomogla da preživi čak 9 ranjavanja na ratištima u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i na Kosovu. Jedan metak mu je prošao kroz glavu. Bio je dobrovoljac prvo u Srpskoj dobrovoljačkoj gardi Željka Ražnatovića Arkana, a zatim je postao deo Vukova Sadrine u Bosni. Nakon završetka građanskog rata na području bivše SFRJ, 98. godine odlazi na Kosovo kao deo jedinice za specijalne operacije, takozvanih crvenih beretki. Nekada se zvao Jožef Baranji, ali je ime promenio 93. godine kada se krstio u crkvi u Bečeju. Uzeo je ime svog pokojnog saborca Jovana Vukovića, koji mu je umro na rukama u Vukovaru 91. godine. Dva puta je odlikovan za hrabrost. Poštovani gledaoci, gost emisije Crna hronika je Jovan Vuković, ratni vojni veteran. Gospodine Vukoviću, dobrodošli. Dobro vas našli. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Hajde da krenemo negde od početka ove, ako možemo reći, vaše ratne biografije. 91. godine vi ste deo rezervnog sastava regularne Jugoslovenske narodne armije. Da. Rat počinje na području Hrvatske. Gde vi odlazite, kome se javljate, gde vas raspoređuju? Ja sam otišao u Novi Sad, dobio sam poziv, otišao sam u Novi Sad i javio sam se na taj poziv što sam bio pozvan kao rezervni sastav. I onda smo otišli i imali smo obuku i kad smo završili obuku, otišli smo u Šid. Ljudi nisu znali ni pušku da napune, a kamo da bi ratovali. Onda smo mi neke ljude tamo obučavali. Šta se dešava u Vukovaru onog trenutka kada kreću ratna dejstva u Vukovaru i u Borovu selu? Kad smo mi došli u Vukovar, onda smo oslobodili kasarnu jer su tu ubijali vojnike. Svašta su im radili. I onda smo mi oslobodili Vukovar, Vukovarsku kasarnu, jednu od kilometara. I kad smo, nakon dva meseca, kad smo se izvlačili, bio povlačenje i kad smo se izvlačili, onda su nam rekli da izvlačimo se, idemo kućama, a dolazi drugi tu. Mi smo se izvlačili, kako smo izvlačili, oni su se vratili tamo gde su bili, ustaši. Hrvatske paravojne jedinice su zauzimale položaje koje ste vi već napuštali. To su bili okorali ustaše. I onda, kad smo se mi povlačili, došao sam ja kući, i nisam znao šta da radim. Onda sam ja otišao da se prijavim u Srpskoj dobrovoljačkoj gardi. Kod Željka Ražnatovića Arkana? Da, kod Željka Ražnatovića Arkana u Beogradu. Sami ste došli iz Bečeja u Beograd, baš sa namerom da... Da se prijavim kao dobrovoljac. Šta su od vas tamo tražili? Koji su bili preduslovi? Da li su postojali preduslovi? Vi ste bili u tom trenutku sportista, karatista? Da. Uslov bilo je da nisi kažnjavan, da nemaš nikakvi problema, da nemaš neke afere kriminalne i tako. Kako je izgledala ta obuka?
okviru Srpske dobrovoljačke garde? O kojoj se toliko pričalo da je tamo bila gvozdena disciplina, da se nosi neki kamen? Jako, obuka je bilo, nema alkohola, nema take stvari, znači droga i šta ja znam, to nema. Znači, mi smo bili kao, eto, sad kažem, leko legi stranaca. Znači, mi smo bili, imali smo jako obuku. To se razumeva da dok se obuka ne završi, ne možeš ići u akciju. Nas je tad bilo 120, 130, polovina išla u akciju, polovina bila na obuci. A bilo je kamen discipline, ako nešto pogreši, mora nositi kamen oko kruga. Koje su najčešće greške bile? Pa sad zavisi ako je zaspo na straži, ako je sad zavisi greška, može biti svakaki. Ko vas je obučavao? Nas je obučavali profesionalna vojska koja je Arkan imao oko sebe. Znači, mene je obučavao Rambo, pokojni Ivan. Koji je poginuo u Zvorniku? Da, koji je poginuo u Zvorniku na Kulagradu. A šta znači profesionalni vojnici oko Arkana? Pa to je najelitnija jedinica. U okviru Jugoslovenske narodne armije? Da, da je. Oni su vas obučavali? Da. Meni je bio jedan poručnik i pokojni Rambo, Ivan Rambo. Da li je Arkanova dobrovoljačka garda počinila ratne zločine? Pa ja to ne bih rekao. Ne bih rekao ja da je Arkanova jedinica napravila neki zločin. Kad sam ja tamo bio, je se pucalo, ali na neprijatelje. Znači, nije se pucalo na civile. Nikad je nije ubijano nijedan civil. Znači, dok sam ja bio, ja sam bio skoro godinu dana, ja sam bio ranjen na Lušcu, ulazak u Vukovar. Onda sam ja se uvukao u jednu štalu i prebio sam svoje rane. Da ne bi me slučajno vidio Arkan, da sam ranjen, pa da me odstrani iz jedinice. Onda je došao Arkan i poručnik, jedan iz Jugoslovenske narodne armije, i vidio da sam ranjen. I on kaže meni da sam ja ranjen, ja kažem nisam ranjen, komandante. On kaže jesi, nije ti crna čizma, nego crvena. I onda su me prebacili u selo Vero. Iz sela Vera su došli... Jovane, zašto ste ćutali da ste ranjeni? Da vas ne bi vratili kući? Da ne bi me odstranili jedinice. Bilo vam je važno da ostanete tu iako ste ranjeni? Da ostanem jedinici, da. I onda su me prebacili u selo Vero. Iz sela Vera su nas prebacili autobusima u Petrovaradinu vojnu bolnicu. I kad sam se oporavio, u bolnici, sa štakom sam izašao iz bolnice, došao sam kući. I onda sam ja vidio curu na televiziji da stoji tamo kod svoje kuće u Vukovaru i kaže odavde ne idem, ovo je moja kuća, ovde ću biti zaklana, ubijena. I onda sam, ja nisam mogao više da ostanem kući, nego sam rekao suprugu da hoću da idem na ratište. Onda sam ja otišao u Pančevo. I u Pančevu završili smo obuku, bilo nas je dosta. Dolazite u Pančevo gde se obučavala 72. specijalna jedinica. Da. I onda smo odavde otišli u Baranju. Šta se dešava onda u toku rata? Kako ste ranjeni 9 puta? Da li je neko od tih ranjavanja bilo na ivici da bude kobno, da izgubite život? Recimo, na Goražde kad smo bili, ja sam tu bio ranjen. Imala sam komandira iz Vidarsko-Studenskog voda, Bogdana Ekmečića, poginuo tu.
poručnik. Bili smo ko braća. I zauzeli smo rove koji nije mogao niko. I onda posle toga on je rekao da idem da nešto kažem Pumi, a Puma je bio niže jednu 10 metara. I on je prošao između drveta i nagazio na šesticu tenkovsku minu i raznio ga u komade. Ja sam tu ranjen. Nisam bio daleko. Ranjen sam bio u lice. Kad sam se oporavio, onda sam se vratio u jedinicu. Malo sam se oporavio, još nisam mogao glavu da okrenem. Posle toga, moja jedinica je, u stvari, legenda je bio u bolnici i rekao da ne pušte me napolje. A ja sam čuo da jedinica sprema se da ide na Igman. I 93. godine. I ja sam pobegao iz bolnice, u pidžami. Pobegao sam iz bolnice i stopio sam kamion. I odvezao me kamion do standarda i ja razvalim vrata na magacinu, uzmem opremu i krenem peške. A šta vas je to toliko vuklo, Jovane? Srce. Vuklo me srce za srpski narod koji je ginulo na sve strane. Znači, koji su ubijali i civile i djecu. Eto, na primjer, u Srebrenici i oko Srebrenice. Oko 3600 nešto pobijeno, a tu 900 djece. Videli ste da srpski narod gine na sve strane. Kada je došao trenutak da donesete odluku da više ne nosite mađarsko ime i prezime, već da menjate svoje ime u Jovan Vuković po svom poginulom sinu? Pa ja sam odlučio sam sebe, znači nije me niko natero. Znači ni legenda, ni niko me nije rekao da ti moraš da se prekrstiš, da budeš ti drugo ime, da imam drugo ime. Ja sam se prekrstio u crkvi. Znači u Bečeju, u crkvi sam se prekrstio. Pop mi je bio kum. Znači, nisam Niko me nije tero, ja sam sam sebi, sam teo da zamenim ime, zato što sam teo da budem veliki Srbin. Recite mi, Jovane, nakon 95. godine i potpisivanja Dejtonskog sporazuma, kraja rata, vi ostajete u jedinici Vukovisadrine, potpisujete ugovor sa njima i suštinski postajete deo Vojske Republike Srpske, sve do 98. godine, kada bez obzira na to što se vaš komandant Milan Jolović, legenda, bunio i protivio takvoj odluci, vi želite pošto poto da odete na Kosovo i Metohiju. Da. Zašto? Pa zbog toga što je to srpska zemlja. To je zemlja koja je natopljena krvju još od vreme Turaka. Ja sam legendi rekao da hoću da idem na Kosovo. On meni rekao da ne idem. Dosta ti rata, ne treba više da ideš nigde. I onda sam ja otišao u Zvornik. U Zvorniku sam sreo jednog prijatelja koji sam popričao i on je rekao, ako hoćeš na Kosovo, dolazi autobus nasprat u 2 sata sutra i ideš na Kosovo. Ja sam došao u jedinicu i rekao sam komandantu. Komandante, mogu ja dobiti godišnji odmor ako odem na Kosovo? On opet rekao, dosta ti rata, ne treba nigdje da ideš. Hoću da idem i tačka. Kaže, dobro, dobit ćeš godišnji odmor. I otišao na Taru. Nije Kosovo, otišao na Taru na obuku. Trajala je obuka 3 meseca. Govorite o JSO, Jedinici za specijalne operacije. Da. Ko vas dočekuje na toj tari? Dočekaju nas
dočekao je nas Goran Panović, Stevo Vukša, pokojni Bogdan Duš Prosti, Raja Božović. Kad se završila obuka, tu je Raja Božović nam rekao da idemo u magazin, uzmemo drugu opremu, ovo zaskinemo, dolazi komandant na razgovor. A sotko, sad mi smo znali ko je komandant, mi smo znali sam njega. Dolazi helikopter, pusti se dole, izađe čovjek, metar i pol mu korak, crvena beretka i uđe unutra tamo i mi dolazimo tamo na razgovor i sad uđem ja unutra. Među vremenu ja sam ugovorac bio u vojci, profesionalni vojci Vukovo sa Drine. Još nisam prekin ugovor. I on je, ja njemu rekao to sve. Vi se tada susrećete sa Miloradom Ulemekom Legijom. I uđem unutra i onda on rekao meni, ja stojim ko vojnik, on kaže sedi vojniče. Ja sedim i on meni pita, normalno pita mene odakle sam. Ja kažem da sam rodom iz Starog Bečeja. Ispričao sam sve, moj ratni put i on je rekao ovdje nema para. Ja nisam išao zbog para. Ja sam išao da branim srpski narod i nejač, srpsku djecu i srpski nejač. Znači, nigde sam nisam išao da branim one koji mogu pušku da nose. I on je rekao, dobro, iz Bečeja ide ispitivanje. Jer nije moglo da ide niko koji je imao neku kriminalnu aferu. Onda su neki ljudi vraćeni. Koji je vaš zadatak bio na Kosovu? Mi smo samo na granicama vatali smo teroriste i ako su već ušli u neko srpsko selo, znači u neko srpsko mjesto gdje su istukupali tranšeje, pa smo onda išli da ih tamo isteramo. Znači nismo... Legija bi svakog ubio ko bi pravio neki zločin. Da li je Legija ubio nekoga od svojih članova? Nije. To ne znam, ne mogu sad da kažem da je ubio dvojicu Arkanovaca. Na Kosovu? Da. Samo zato što su silovali neku curu. I ubio ih je na licu mesta tu na terenu? Da, ubio drugi dan. Prvi dan izubio ih bedvo palicom, drugi dan ih ubio. Da li su postojala jasna pravila kako se profesionalni vojnik jedinice za specijalne operacije ponaša na ratištu? Da, postojalo je. Kako su zglasila ta pravila? Šta vam je dozvoljeno, a šta nije? Kada je u pitanju ophođenje prema ratnim zatvorenicima i prema civilima? Bilo je da se ratni zatvorenici ne smeju se ubijati. To se odmah zvalo u Beograd, da ima ratni zarobljenika, to. I, znači, to su bili po zatvorima na Kosovu. Ali nije bilo da se ubijaju, nego bilo da se razmene. Ali nije se moglo razmeniti kad su Šiptari odvezeli Srbe u Albaniju, u Žutu kuću i tu su i vadili organe. Tako da mi smo uvek predali vojnoj policiji zatvorenike i oni su zarobljenike i oni su ih dalje uputili. Sad, gde su uputili, to ne znam. Kako ste se ponašali prema albanskim civilima? Sela su bila puna porodica, mnogobrojnih članova porodica. Da. Dece u jednoj kući. Mi nismo ubijali. Ja sam bio u jednoj šiptarskoj kući koji sam čovjeka upoznao, Albanca, koji smo došli u njegovu kuću, gdje smo nahranili se, jeli u njegovoj kući. Znači, mi nismo ubijali ni šiptare, inače civile nikako. Znači, to bi bio veliki greh i
to bio problem veliki, da je neko ubio civila. Problem sa Legijom? Da. Do kada ste bili u kontaktu sa Miloradom Ulamekom Legijom? Pa sve do... Do kog trenutka ste bili član JSO? Ja sam bio član do kraja, ali on je do kraja smo mi zajedno. Posle smo se vratili kućama, kad je već bio završeno. Vi ste odbili da potpišete ugovor da ostanete u Kuli? Da. U centru Crvenih beretki? Da, kad se zrad završilo. Odbio sam, rekao sam da ću, ako bude rata, doću sam. Ne treba mi ugovor. Nisam ispričao da onda sam došao kući 98. godine, jer je Legija rekao da moram da prekidam ugovor u vojci. Onda sam došao kući i došao sam na Kušlat i rekao sam Legendi, Konante, hoću da prekidam ugovor. I Legija rekao da moram da prekidam ugovor, ne daj Bože, poginem na Kosovo, a vam se vodim u vojci. A vam se vodite u vojci Republike Srpske? Da. I do kog trenutka ste bili član JSO? Bio sam član do 2000. godine, znači sve do kraja rata. I kako ste reagovali kad ste čuli da je jedinica za specijalne operacije koje ste nekada pripadali optužena za mnoge političke likvidacije, između ostalog i za ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića? Pa sad, ja ne znam, ne mogu sad da tvrdim, meni je to bilo jako teško. Kako se sećate Bujoševića? Sad ja ne mogu da tvrdim da je to Zvezdan ubio premijera Đinđića. Ja sam to čuo nekako na drugačiji način, da je to Zvezdan i Legija, to uopšte nisu ništa krivi. Da je to stranci ubili. A kako se, gospodine Vukoviću, sećate Zvezdana Jovanovića, svog ratnog druga? Zvezdan Jovanović je bio dobar borac i dobar čovek. Znači, ja ne mogu da sad da kažem, ne znam šta za Zvezdana. Zvezdan je bio jako dobar čovek. Kako znate da je bio dobar borac? Pa bio sa mnom zajedno jedinci. Znači, zajedno smo išli u akciju, zajedno smo pili, zajedno smo sedili u peći, zajedno smo sedili u Dečanima. Gospodine Vukoviću, nakon vaše ratne biografije nekako imam utisak da se trebalo navići na normalan život. Kako je izgledao vaš život nakon završetka svih ratnih dejstava na području bivše Jugoslavije i na području Južne Srpske pokrajine? Pa baš ne mogu da sada kažem da ne znam kako živim. Dobio sam stan od Boračke organizacije, ali je taj stan nije jedan kroz jedan na meni, nego je jedan kroz dva. Znači, ja nemam nikakvo pravo da bi to stan zadržalo pošto moje smrti. Znači, ne mogu ni jedno moje dete da nasledi. Znači, 2015. godine ste štrajkovali glađu da vas vrate na posao. Šta se tada dogodilo? Da. Pa radio sam na železničkoj stanici kao obezbeđenje i nisu hteli da mi prodlože ugovor, a trebao sam još godinu dana, tri meseca još da ostanem da bi dobio stalno rešenje. Znači, ako dve godine radnik ne prekida se ugovor, onda dobije automatski stalno rešenje. I ja sam tad mi odbili da mi podrži ugovor na železničkoj stanici, pa sam ja bio nateran da izađem sa svojom djecom da štrajkujem glađu. I onda su me iz Boračke organizacije, iz železnice, sindikat, i vratili me na posao. Kakav sad društveni status imate u Republici Srpskoj? Da li mislite da su na neki način vaša građanska prava, prava ratnog vojnog veterana? Sad ja radim na deponiji. Zahvaljujući direktoru i šefu Veli i direktoru Aleksandru, koje su me
zaposlili da radim na deponiju, pošto mi je bilo penzija 270 maraka. Konvertibilnih maraka? Da. Što je nekih 135 evra? Da. A sada imam 300 maraka, penziju, to je 150 evra, i od toga ne mogu da školujem djecu. I 200 maraka imam ledninu. I od toga ne mogu da školujem svoju djecu. Onda smo išla troje djece u školu. Ćerka i dva sina. Jovane, da li se zbog nečega kajete? Toliko ste pružili svojoj zemlji. Ne kajem se. 9 puta ste bili ranjeni, 9 puta se vraćali nazad u rat. Ne kajem se. Ne kajem se zato što imam Republiku Srpsku. Znači, ne kajem se za ničega. Imao sam dobri komandanta, nije bitno gde. Imao sam dobri komandanta na sve strane. A legendu Jolović, on mi je bio jedan od najboljih, znači najboljih komandanta. Jovane, hvala vam na vašoj večerašnjoj iskrenoj priči u ovoj emisiji i na gostovanju. Hvala i vama. Gledali ste Crnu hroniku. Vidimo se za tačno 7 dana.